U Dečijem kulturnom centru Beograd bilo je kao u košnici. U čast Svetskog dana igre 450 dece uzrasta od 5 do 14 godina igralo je na drugom Dečijem baletskom festivalu, manifestaciji koju je pokrenuo baletski centar Ana Pfluk, sa željom da se posebna pažnja usmeri ka Dečijem klasičnom baletskom stvaralaštvu. Pa na našem festivalu se insistira na klasičnom baletu, to ipak je na akademska umetnost, tradicionalni ples, ali naravno postoji dosta festivala koji neguju druge vidove, s obzirom da je ovaj Svetski dan igre posvećen svim vidovima plesa u svim zemljama. Potrebna je velika energija, entuzijazam i posvećenost da bi se organizovao festival čiji su glavni učesnici deca. Ali popularizacija, razvoj i negovanje baletske umetnosti su ciljevi dostojni velikog truda. Ideja je da se prosto tog dana svi okupimo u jednom lepom okruženju i raspoloženju, da se slavi igra, balet i da se tu neki profesori, pedagozi, ljubitelji igre sretnu, malo porazgovaraju o tome i opet druže, što je najvažnije. Na festivalu je po tačno određenim propozicijama i uzrasnim kategorijama nastupilo 22 baletska studija i škole iz cele Srbije. Selektor festivala bio je prvak baleta Narodnog pozorišta u Beogradu, Konstantin Tešea. Propozicije za brojeve ili tačke koje će deca da izvode, da moraju da budu klasična muzika, znači nikakvih drugih vrsta muzike i klasičnih koraka, klasičnog baleta. Baletska umetnost zahteva mnogo požrtvovanja i vežbe, a važnu ulogu u tome imaju roditelji. Smatram da je mnogo bolje dete poslati sat vremena na balet uveče nego da gleda bilo koju televiziju i da gleda u telefonu ili u kompjuteru. Svako negde, da kažem, nađe nešto zašto je njemu to interesantno. Opet, ja uvek insistiram na nekom pravilnom držanju i, da kažem, tom razvoju motoričkih sposobnosti, to je naravno i sluh, ali mi dosta radimo i predstave, to je naš baletski centar, gde mislim da oni prosto spoznaju taj svet baleta na pravi način. Ono osnovno što treba da znaju je da to nije igra, da je to vrlo ozbiljna stvar i da kad krenu zaista se bave baletom od tih malih nogu ozbiljno, onda je to jako teško i naporno, pogotovo u početku, čak i nekad i dosadno, i deca umeju da pokušaju da odustaju, ali su roditelji, mislim, tu da ih podupru, da kažu hajde dalje, nastavi, to je sad samo tako, idemo dalje, idemo dalje, da im budu velika podrška, jer bez roditeljske podrške nema ništa. Dopadaju mi se kostimi, dopada mi se koreografija. Najviše mi se dopada to jer se sve škole skupe pa gledam kako se lepo igraju neke druge igre, jazz, balete ili neke. Mene su učešće na festivalima, nastupima važni zato što možda tu negde ima neki poznati baletan ili balerina pa vidi da ja dobro igram i možda jednog dana kad porastem, možda pomoću njih postanem velika balerina. Festival je mesto gde deca koja igraju balet mogu da iskuse i svetla pozornice, ali i prvu tremu. Nastup je po meni negde jako važno, zato što balet prosto pruža u tom najranijem dobu da se oni oslobode od toga. Ali naravno tu je pravilno držanje, disciplina. Meni je to jako prosto važno, to neko druženje, zajednička interesovanja koje se razvijaju prosto na tim festivalima, da se okuplja ta publika koja prosto voli upravo te stvari. Ta važnost tog javnog nastupa je jako bitna i te probe i organizovanja na veliko gde se sreće sa mnogo grupa i upravo to nešto što oni vežbaju, vide i spremaju se za neko sutra i veće nastupe. Ovakvi festivali su dobri zato što vidimo gde smo mi u odnosu na druge klubove, gde je naše dete u odnosu na drugu decu, upoznajemo se sa drugim drugarima, drugim plesovima, igrama. Propratni program festivala koji se odvija u holu Dečije kulturnog centra Beograd takođe je okupio zanimljive goste. Ja jako volim ples i držim se jedne afričke poslovice, ako znaš da hodaš, znaš da igraš. Ako znaš da govori, znaš da pevaš. I ovo je fantastično zato što podržava različitost u igri. Svetski dan igre obeležava se širom sveta 29. aprila, tako i u Srbiji. Dečiji baletski festival je, bez sumnje, dragoceni doprinos ovom međunarodno značajnom danu.
Ja sam to stvarno krenula iz neke sobstvene želje, da se prosto taj klasičan balet i populariše, ali negdje da se pokaže da je moguće igrati u najmlađem dobu, da to bude opet interesantno, da se okupi jako veliki broj publike i prosto i da pedagozi, mislim da se tu negdje izgubila neka i nada, iskreno, prosto dosta se ples favorizuje, kao pričamo o nekom društvenom plesu kod nas, a balet koji je jako jedna teška disciplina i prosto umjetnost i nešto što stvarno treba da se cijeni deo opšte kulture, se kod nas malo zapostavlja, a ima dosta talentovana djece koje prosto ne spoznaju to na vrijeme i kasno je posle 15-16 godina krenuti u tu priču. A ovo je pravi način da prosto vide da su možda za to i stvoreni, da je to nešto što će biti njihov poziv. I najduži put počinje prvim koracima. Tako i sa Dečijim baletskim festivalom koji, iako se održava tek drugi put, ima ambiciju da preraste u nezaobilazno mesto susreta svih institucija koje se bave baletskim obrazovanjem dece u Srbiji.